kažem, da li je moguće da Džomla toliko laže, da petlja oca tvojeg druga, da kaže da spalo kod njega kuće, da je to bolesno? Pa naravno da je bolesno. Okej, znači onda je bolesno. Ja neću da se petam da napadam ljude, ja znam da to nije istina. Ja sam rekla neka pitaju slobodno, neka pitaju Stefana slobodno. Naravno, neka se vlasi Osman i moj kum pek zajedno. Ušla i Mina, rekla da postoji, snimak ne postoji, da je gleda, ne postoji snimak. A Mina ušla i rekao, postoji snimak sa mnom, porno snimak koji ne postoji. Ne, ti sve kada postoji snimak na stvaru. Ne, ona je došla meni sa tom informacijom. Mina, što slagala ti da ima snimak? Na zadrugu vidi, zato je bilo to pitanje. Vidi, nisam slagala, ja sam stvarno gledala to. Ovo to ne postoji. Evo ona sada gledala, evo. To ne postoji. Ma kako, evo je ona jedno ti drugo, jedno pitanje svoje vrijeme. Pa dok ne, onda svi koji govore o meni, istina, ja kažem što to nije tačno. Ja tvojam 100 puta, ja ne verujem nikom, ja verujem samo što vidim, ja samo...